Radovi na izgradnji mosta na takozvanom drugom ringu teku planiranom dinamikom. Prilikom poslednjeg obilaska gradilišta, direktor direkcije za izgradnju opštine Pirot, Branislav Kostić, istakao je da se paralelno rade i pristupne saobraćajnice. Najpre će biti asfaltirana ulica Drugi ring od mosta do ulice Srpskih vladara kod kasarne. Da bi se ulica Drugi ring spojila sa Kozaračkom ulicom u naselju Tanasko Rajić, ostalo je da se reše određeni imovinsko-pravni problemi. Reč je o dve kuće kod kasarne. Jedna kuća je, znači, kad se gleda prema kasarni sa desne strane, ona je sudski rešena, naknada je ranim vlasnicima isplaćena, oni su tu držali radionicu, radi se o radionici, metalostrugari su u pitanju, oni su mašini iselili, ostalo je nešto malo, mi smo im isključili struju, vodu, krenut ćemo sa delimičnim izvršenjem ovih dana i ja tu pravno gledano to je sve čisto, samo mi hoćemo da izađemo u susret toj porodici, da to na jedan zakonit i ljudski način ne rešimo, a ne preko kolena. Što se mene tiče, mi možemo sutra da organizujemo i buldožerom da to porušimo i da napravimo i štetu ljudima. Druga kuća je prema ulici Drugi ring sa desne strane ulice Srpskih vladara prema centru grada. Ako se ne postigne dogovor, moraće rešenje da se traži i na sudu. Postoje jedna kuća gde je tu ulica i probijena preko puta, znači njemu je, ima skupštinska odluka, na ime naknade mu je odobreno da mu se dodeli stan i graža, on treba to da potpiše, ako u najkraćem roku ne potpiše, znači to poravnanje bit će poslat na sud. Znači ja očekujem da se ti imovinski odnosi reše, koliko znam od strane direktora direkcije i tražen produžetak ugovora, ne za izgradnju mosta, nego za, upravo iz ovog razloga, za izgradnju pristupnih putova s obe strane. Dalje sledi povezivanje Kozaračke ulice iz naselja Tanasko Rajić i Barije kod starog Pazarskog groblja. Tu uskoro treba imovinsko-pravno sve da se reši. Novac je pripremljen i uskoro se očekuje isplata dela zemljišta i pomoćnih objekata. Vlasnici ne prave probleme i Živković očekuje da to do jeseni bude sasvim završeno. Obe te raskrsnice saobraćajno će biti rešene kružnim tokovima. Taj posao će se raditi u 2016. godini.